Predškolska ustanova Čikajova Zmaj u našem gradu, gospodine Todosijeviću, zaista se može ponositi time da se približava jubilarnoj godišnjici, 100. godišnjici. Datumi nisu tako precizni, bit će ustanovljeni, ali smo tu negde, dakle, vek postojanja, zaista rijetkost u odnosu na našu republiku. Pa evo da kažemo, povodom ovih dana kad obeležavate godišnjicu ustanove, kako ocenjujete stanje u ustanovi koja je jako važna s obzirom da se bavi jednim vaspitno-obrazovnim radom? Pa tako, lep ste uvod dali. Predškolske ustanove je stub razvoja grada, stub budućnosti grada, iz prostog razloga što kod nas dolaze mališani, otprilike u sadašnjem stanju negde oko 1300 mališana koji stasavaju ovde, koji uče prve korake, vaspitavaju se, obrazuju, kasnije ih prosleđujemo školama. To su budući lideri ovog grada, to su budući lideri ove države. Tako da je zbog toga i važnost samog grada predškolske ustanove izuzetno bitna. Skoro će biti 100-godišnjica, jubilej, ceo vek postojanja predškolske ustanove. Još uvek se malo oko datuma ne snalazimo, postoje oprečne neke informacije, ali je u svakom slučaju jubilej od 100 godina, ja mislim iduće ili ona tamo godine. U svakom slučaju mi ove godine, to jest danas, obeležavamo dan ustanove. Trenutno stanje naše ustanove je zadovoljavajuće iz prostog razloga što, bez obzira na sve probleme koji su tekući ne samo za našu, nego i za druge predškolske ustanove u Srbiji, mi odolevamo, možemo da kažemo da je za nas jedna uspješna radna godina. Znate da je na snazi zakon o zabrani zapošljavanja, limitiran broj radnika u javnom sektoru i tako dalje. Nama su uvek vaspitači neophodni, liste čekanja su prisutne u svim vrtićima skoro u Srbiji, tako i kod nas od prošle godine. Mi se borimo sa tim problemom, pokušavamo da izvedemo neku magiju da rešimo taj problem liste čekanja, jer nam je žao onih roditelja i dece koji čekaju. S druge strane, imali smo spoljašnje vrednovanje, dobili smo najvišu ocenu od strane nadležnih institucija školske uprave, to jest predstavnika Ministarstva prosvete, što nam je i dodatni zamajac za dalji uspešni rad. Realizuju smo sve programe koje smo imali zacrtane na početku radne godine, čak i više od toga. Bilo je dosta investicija što se tiče sređivanja objekata, što se tiče stvaranja boljih uslova za rast i boravak dece u našoj predškolskoj ustanovi. Radimo na preventivi što se tiče bezbednosti dece. Idemo korak dalje u smislu obezbeđivanja uslova za lica sa invaliditetom. Apliciramo kod stranih fondova sa željom da dobijemo i neke donacije, apropo ovoga što sam rekao, što se tiče samog investiranja u infrastrukturu. Gledamo da sve aspekte i sve standarde koji su pred nama i koji su postavljeni ispunimo. Jurimo evropske standarde, želimo da budemo ustanova koja će moći se meriti sa vrtićem u Evropi. Smatramo da smo sposobni za to s obzirom na tradiciju našeg postojanja, s obzirom na kvalitet naših radnika, s obzirom na taj spoj mladosti i iskustva koji je kod nas. Naravno, mnogi faktori utiču na naš rad, neki faktori utiču u pozitivnom smislu, neki faktori u negativnom, ali to je sadašnje društvo, tako da mi na neke stvari ne možemo da utičemo. U svakom slučaju, dok smo tu, dok smo na ovim mestima, dok radimo, radit ćemo isključivo u interesu dece ovog grada i budućnosti ovog grada. Svaki segment je jako važan kada je reč o radu sa decom. Kakvi su vaši planovi dalje? Pa naši planovi su pre svega vezani za rešenje ovog problema liste čekanja. Ne znam koliko je realno sad da dublje ulazimo u tu tematiku, s obzirom da smo i prošle godine imali problema i nismo baš uspeli da rešimo to na pravi način. Mi već neka alternativna rešenja nalazimo. Naši upravni odbori, naši sastanci aktiva su sa glavnom temom kako iznaći rešenje da sprečimo to postojanje liste čekanja, da svaki roditelj našeg grada bude zadovoljan time što ako ima želju da mu dete pohađa vrtić, mi tu želju ispunimo. Pokušat ćemo svakako da rešimo to kroz neke varijante koje su dozvoljene zakonski, koje nam jednostavno i sugerišu iz ministarstva. Nadamo se da će vremenom to i na državnom nivou da se reguliše tako da ćemo moći da angažujemo kadrove koji su neophodni. Ponovio sam već, nama su tri vaspitača neophodna, da bismo mi rešili listu čekanja. Što se tiče naše ustanove, mi smo obezbedili
i prostor, smeštajni kapacitet, imamo tri radne sobe, samo to da rešimo bilo bi idealno.